E, sad može da se diši. Dobar dan. Dobar dan. I? Šta je? Da li primećujete nešto, mislim? Šta da primećujemo? Čekaj. čekaj. Je li igra pogađanja? A? Da nisi konačno, što kaže naš narod, čepio. Da nisi konačno. Ma daj, šta vam je? Šta vi stalno jedno te isto? Nije, evo, od jutra čistimo ovu kancelariju. Ne primećuje se? Pa recite, a? Odmah sam primetio čim sam svaka čast. A Boškić, svaka ti čast. Kako si, ja vidi mene Bohor zapljusno odmah čim sam ušao. No, svaka ti čast, kako si sve ulaštio, kako si sve dotero i podove. Boškić, ja ne znam šta da kažem, i to samo inicijativno. Da, samo inicijativno. To je ono što ovoj državi i ovoj firmi treba. Ja ću te lično gore pohvaliti. Gde? Boškić, svaka ti čast. Dođe mi da te zagrlim i izljubim. Kao sina kojeg možda imam u pečuju. Ali ne mogu sad zbog kapljičnih oboljenja. Znaš? Da. Jer ali amrozija... Ali nije se mogla. Ali recite, nije se mogla više u onoj prašini živjeti. Ne. Nije raditi. Ne. Ne, ozbiljno. Ajde recite, koliko ovo puta bolje? Milion puta. Pa pogledajte se. Ne bi čovječe da soko sa američke zastave ajde, što vata ribu brzo leti. Tačno ti, ja se nameračim da stignem na vrijeme, rano ustanem. Vidim ja jutro su lad kazaljka se ona zalijepila prema rezervi. I što ću vam reći sad sipa treko, idem da vidim do kraja koliko može izdržati. Prije sam 30 metara od kuće prešao, op, nestalo benzina. Sva sreća je bila pumpa tamo, pa da kažem. Pa što ste onda zakasnili? Šta? Pa zato što on govna ne sipaju, razumiješ, ispod 3 litra. Zamisli kakav dobro je to. Ja molim, ja sam još drago komšija. Dobro, ja njemu drago. Drago. Šta? Drago. Jel primećuješ nešto? Ha? A, jel primećuješ što je nešto? Što kaže naš nešto. Šta? Pa jel primećujete nešto, mislim? Pa ti da Đoko njemu da prvom govoriš prije nego meni, šta? Šta? Razumiješ? Pa daj da te izljubim. Da. Šta ti? Pa beži, nemoj da se guraš. Šta govori? Pa se odmah ti... Boškić, ja da kažem, ulaštio kancelariju, pogledaj kako je sredio. To, pa to pogledaj sam ja vidio čim sam ušao, da kažem. Nema jedne trunke. Nego sam ja mislio ti sam naredio, šta tu sad ima biti posebno nešto, razumiješ? Ne, sam. Šta? Sam sam se setio, uzeo, počistio. Samo inicijativno. Samo inicijativno. Samo inicijativno. Svaka mu čast. Pa to treba ovoj firmi, mladi moj. To treba ovoj državi da tako kažem. Je. To treba ovom narodu. Jer premijer po 12 sati radi. Pa moramo i mi da kažem da pratimo. Da. Svaka ti. A vide, a ga je ulaštio čovječe, dragi. Svaka nema ti. Niko od registratora. Tu uvijek ima puno pražnje. Nema, sve sam pražnje. Ako nađete jedno zrno prašine. Ako nađem. Ja vodim na pivo. Ajde, ako nađeš. Na pivo vodiš, jel? Vodim. Čekaj, sad ću ga naći. Oh, tu nema. Nema stvarno. Možda i za karte, a? Vidi ovo, pa čovječe, zastavnik Smajo mu ne bi dao ostav. Znaš kakav je bio civilna vojska? Smajot dođe, mi uradimo GSP prostorija, da kažem, dobš. I zavrnemo onaj debo prst, razumeš, ko tri moja, i zavrne iza PP aparata. I uvijek tu nađe prašnje, zato što Meho ne voli PP aparata, on bude zadužen za njih. A vid podove, Dragane? Sve miriše na jabuke rane i na čiste sobe podmazane. Bravo, Boškić. Ti si postao, da kažem, od jednog potpunog debilka. Izrastao si u čoveka. Ovo danas si dokazao, još ti malo treba da budeš potpuni čovek. Sad si homo sapiens. Koliko je trebalo samo jer vidi, da njemu ti kažem, da dođe? Tako čisto nije ni kod nas kući. Nije niko od nas kući. Ovo, ovakva čistoća, zaslužuje da se jede spoda. Ja ne kažem, Boškić, ja kažem metaporički. Ali, inače, samo da vam kažem, mi spoda najedemo. Pa, mi smo tako naučeni od Šilovičke još. Spoda se ne jede. Čak nikad je. Najveća kriza ne jede se. Jer mi smo nju čuvali u podrumu. Kad su partizani došli, ona je sa švabama bila gore, imala neki bordel. Pa jedan bio kapetan, pa jedan bio oficir. Njih nekoliko desetak. Znaš, i onda smo mi, da kažem, štrumbafirer jedan bio. I mi dole u podrum. Jedno jaje nam ostalo u kući. Jedno. Mi gladni. Pa sirotinja, rat. Završio se rat. Mi gladni deca gledamo ovako, oči otvorili. Uze ona jaje ovako da ga ulupa. Kad odjednom skovrlja se ono jaje i na pod mene čudi, jer ta je žena bila umešna s jajima. Sagnu se ona, uze ga, znaš kako se jaje otegli ovako kad ono žmanak i ono. Mi kažemo, baci ga na tiganj, kaže ona, nein, nein! Ništa, ja ne jedem spoda.
i direkt u kantu za smeće. Što ga nije stavila da kažem u tih termički da se obradi? To je meni do dan danas. A ja ga je odmah digla. Ako ti njega za 5-6 sekundi digneš, ti ga možeš jesti kod da je ispod česme. U kantu direktno za smeće. U kantu za smeće. Nemoj. U kantu! Kantu! U kantu! Gde je smeće, idiote? Gde je smeće? Pa ispraznio sam ga. Ma šta si ispraznio? Pa ja se ovim rukama za Davića. Ja udarit ću se. Ja šlam sebe udarit. Pa si normalan, to mi je. Rakija, što sam za Milcu ostavio. Za Milcu kad se bude delala. 100 godina stara Rakija. Dobro je. I pečet. Šta vam je? Otkud sam ja znao šta ću? I pečet. Gde je pečet Lazara Malinačkog? Pa šta ga držim u kanti? Pa nego ti da ga držim. Tu je najskriveniji bio. 30 godina ovo niko nije ispraznio. Gde je pečet Lazara Malinačkog? Šta si? Govori gde je Rakija. On mora samo inicijativno. On će da sređuje i da baca. Pa ispraznio sam napolje. Džubretari bili već gotovo. Ajmo čovječe dragi. Brzo dragane palijanto. Ajmo čovječe dragi. Blokiraj sve. Idemo na deponiju. Aj bliže je Pejčevi se laši pa me odvezi kući. Alo, e, deki. Nisam u teretani, ne. Na poslu sam, zadihan sam zato što radim, za razliku od tebe, deki. Razumeš? Zato što radim, nađi posao pa švije ti. E, šta radiš večeras? Ha? Aj, majke ti. Aj, srati do mene, imam neku dobru rakiju bosansku. A, 1000 godina nešto. Aj, čujemo se. Ćao.